Check some go live. You're live. Ja, čuješ? Čujem. Ne znaš što me sad podsjetilo, znaš kako izlazi poruka you're live, podsjeća me na ono Frankenstein. Mm. Live. Kako to ima primjenu za milion stvari, bre? Pa ne znam sad. Samo da vidim. Ajde, pitaj. Čekaj tehničku podršku, brate, support. Da vidim. Ajde, pitaj. Pa evo, jesam. Mislim, šta mi pa kažeš, kao da ne vidiš. Ajde. O, jesam. Halo, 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 halo. Kako je crvena zvezda Olimpija. Izašla mi notifikacija. Boli, jako. Tiru, tiru, tiru. Tiru, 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 tiru. Na šta bi brate bilo najjače da se podrška uspala? Moji? To je realna mogućnost. Da se support uspava. A jebi ga. A nije, nije šta, ja mogu da proverim brate stream, ali neću. Čekaj, šta imamo ovdje? Stream health, excellent. Stream is healthy. Kakav čudan izbor reči brate. Da. A stream is healthy, šta da neće koronu da navata sad i stream? A, ne, samo kjevicu blaguje. Ne znam, ovdje piše excellent, dropped frames 0. 3 minuta. Bombonj. Sazdao bombonj. A nije, jo, brate, malo pre. Pošto sam, ono, ceo dan se razvlačim kao, ono, meba nekad debilska i... Ako ja malo obrnem neki krug po hud, se razbistrim od sinoći. Brate, u 20 minuta ako sam išao levo desno, 3 svađe sam vidio. Dobro brate, onda se smijem sam sa sobom. Dobro, pa to si mogu i da mi kažeš, nisi morao da napišeš. Pa znam da se čujemo i treba da se čujemo. A to si mogu sve da mi kažeš, zašto mi kucaš? Mislio sam da to nije u planu, kapiraš? Ništa ovdje nije u planu, moč. Kapiraš? To je valjda očigledno do sada, ništa ovdje nije u planu. I kažem ti brate, ono prolazim ti pored pozorišta, ono neke klinke vrište, ima ih 5. Šta vršte? Vrište, buka, dreka, ne znaš ko s kim priča. Ja sam rekla, ti si rekla, nisam ja rekla, ona je rekla. I onda brate prođe možda 2 minuta, nije prošlo. Inako pređem u ulici, par brate ide. I samo se psuju. Al hodaju, znaš, idu sve zajedno. I onda kaže, ajde be, beži be, jebem te. Slušaj, pritisak si bio, ne popela, inako pokazuje rukom. A ona ga se psuje, ona ne diže glas, samo ga psuje. Mnogo dobro. Čukam. Šta uh? Čukam. Sad kad si to rekao, čekaj, pobeže mi... Ajde, pita. Pobeže mi chat, aha, evo ga chat. Pa. Evo chat. E, taj chat, drugi chat. Kako chat, ako znaješ? Dva komada, be. Epa. Ma da, be. Da, be, da, čekaj samo da proverim još jednom ovo ovdje. Stream health excellent, drop frames 0 i dalje. Zamisli, brate, 5 minuta 0 i dalje. Sad onako podsjetio me onaj meme, brate, kad Tom pita novine i onako gleda naš začuđeno. Da. Kad kao... Život odjednog počne da ide mnogo dobro. Sešlo.
To je to, brate, ajde, pušta intro. Ja. Ne znam što sam to rekao sad tebi, ali ajde. Začepi. Bup, alo. Alo. E, nemam pojma da li si pričao među vremenu, isključio sam ti zvuk. Molim? Dok, isključio sam ti mikrofon dok je išao intro. Ne, nisam pričao ništa. Da, umem da pratim naređenja ti. Aha. Evo. Dobro večer. Ne moj to više da pričam. Šta, i prošli put sam rekao elem, a? Ne, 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 sad si rekao samo zato. Evo veze, slušaj. Da te upozorim. Dobro. Dobro večer, dobrodošli. Slušate Kolonoskopija Show. Bolje nas našli. Bolje nas našli. Druga epizoda treće sezone. Moje ime je Stanko Ninoslavković, sa mnom večeras. Pavle Korona. Ne, a? Pa, ono, možeš to da ne. Tako je, toliko sam zarazan, znaš, da me zovu Korona. Pa dobro, jesi išao na onaj korona party? Zarazan smeh, izazivam kod ljudi. Si, jel si video to? Ne. Ali to je bilo pre, ne znam, pre par nedelja video sam, brate, kao... Mislim da je Bosna, nije ni bitno, kao neki klub ima ono... Dva imbecila, brate, stoje. I korona pivo, naravno. Jer, ono... kao korona party, znaš, a imaju maske, ono, preko sve. Znaš koliko ljudi mi je poslalo to, brati, kao pogled. To je onako, podsjetilo me, znaš ono, kad je fora toliko očigledna i svima padne na pamet. Da. Ali niko ne kaže jer je sranje i onda onako uvijek onaj jedan car koji se oduševi i zapravo kaže ili napravi, bre. No, loše, brate, onako, mislim, fora je bedna. Kako se zove? Edit je bedan, sve je bedno, brate, ono, ne znam, poslaću ti sliku, brate. U suštini mogu da pustim sada naš preko u stream, ali nema veze, brate. Nemoj, će, ono... Bolje ne, bre. Da, samo probleme izazivaš. To će mi Jure Bosanci iz nekog usranog kluba. Ej, ne znam ja sad. Ko će te Juri, razumeš, to nije moj posao da znam. A ti ako radiš nešto ti nije posao, ti si budala. Zađaj. Ti ako radiš nešto što ti nije posao, ti si budala, to si rekao. Da. Da. Dobro, da te moram zapišem ovu izjavu negdje, pristim u životu. To sam dobio, razumeš, bez vremenske mudrosti, kad sam preko studentske službe radio ono fizikalije, razumeš, to ono, najveće, to kaže, lični rast, razumeš, ne samo ovako finansijski što si ono, platili te, nego i filozofski, razumeš, proširili ti vidiki ljudi svojom mudrošću, kapiraš? Ako ne slušaš čovjeka koji radi cijel život, razumeš, fizikaliju, kog će slušaš? Mamu, tatu? Pa neće, normalno, on zna. On zna. I to je jedna od stvari koje su podelili sa mnom. Tako, privilegovan sam da sam to prisustvovao o tome. Kako biš, ako ne radiš ono što ti je posao, ti si budala? Da. Odlično. Znači, a to se više, znaš, na njegovu filozofiju odnosi. Razumeš, tipa, ne znam, šta je beš izazvalo to, uglavnom, da. Htjeli smo da izvlačimo kable u flotaciju greveljsku. Znam da se ono, flotacija je bila ono, dosta jaka tema ovdje, ali nema veze. Dobro. I sad, to su neko veliki koturi, kapiraš, i koji ono, idu ispod pogona, znaš, da ne bi svuda i bile kable onaj debele, razumeš, po jebi ga, gdje ljudi se kreću, razumiješ, gdje hodaju, da se spopliću, oni došli na tu bistru ideju da kojih ispod pogona, bukvalno. Sve, nema problem. I sad, jedan dan, nestala kabla više, nema kasni, kapiraš.
i sad trebali ono kao trebalo nekoliko ljudi da ode do tog do kamiona, razumeš, i da iskotura taj, znaš, ono, da ga gura, razumeš, taj kotor, do pogona, kapiraš. I on normalno krenuo da kenja, čekaj, be, smo mi plaćeni ovdje da guramo kotor ili da provlačimo kable, kapiraš, ono, će dati neki bonus, ono, to, klasično, i onda kad je ispalo da nego samo će išli da trenesim, razumeš. On je kenju i naravno nije niš, razumeš, nego smo išli mi nego, evo. I onda razumeš priča kako ne smiješ da daješ da te izrabljuju ljudi, kapiraš, no, mora se zauzmeš, kao uvijek će te gaze. No. I ja rekao, dobro me mate, ono, mislim šta kenjaš za 10 minuta, razumiješ da će izgubiti. Ali ne, ja nisam ukapirao tu dublje značenje, razumeš? On na dnevnicu radi. Sad, ako on, ono, saglasno, znaš, ono, ispadne čovjek da kažeš i ode po taj kotor i završi, vraća se na posao za 10 minuta, nastavlja se sve kako treba. Ali ako on uzme da kenja, kapiraš, pa se tu raspravljaju pola sata, pa tek onda idu po kotor, pa onda kenja dok ga guraju, razumeš, on će da utroši sat vremena sigurno i, ono, bukvalno sat vremena plaćenog u džep njemu, kapiraš? Jasno. Da, i to je ono, kaže, čista matematika. Da, lepo ba. Hvala. I, lepo si naučio. Jesam. Vidim da si baš zadovoljan šta si naučio. Debra, znaš šta, ali znaš koja fora? Nemam ja da kažeš sad kad mi neko pita šta si sve naučio tamo. Ne mogu ti kažem. Ali ovako kad se tako te životne situacije koje su primenljive na tu mudrost pojave, ja odmah mi to u glavu bljas. Znaš ono kao, nema to, je to. A ne, kad si rekao malo pre ovo, dobar segway, brate, možda bude. Koji? Da će te ugnjetava ako ne paziš. Pa majke mi, brate, to može stvarno da se prebaci, brate, u savršen segway za ovaj, kako se zove. Si vidio onaj fenomen novi, brate, ovi parovi što si upo Instagram i onaj, ono novo govno, kako se zove, TikTok. Aha. Čisti kurac ko Instagram, samo ono koji je video, nemam pojma. Dobro. I onda kao, suštini parovi. Dobro. I onda razumeš ono, lik snimi kao prank neki snimi kako će zajebe devojku. Ha. A onda ona će mu vrati i snimi za njega i to samo traje. Lepo, to, bra, baš ono. A što je najgore, ajde da je bar nešto, razumeš, bar se potrudi da izgleda ono realno nekako je memliga. A, znači ono, ću čekam iza footer, ću sakrijem iza footer kao logoraš neki i kamera će bude ono, uperana direkt kroz hodnik. Da, neće provaliti da se nešto neće desiti. Da, pa dobro, fino. I to, ali još gore, brate, što, ako to radiš non stop, brate, onda ja onako, čekaj šta, ne bi bio svesan 24/7 da neko ćete zajebe konstantno. Dobre, pa ima ono, kako se to kaže na srpski, situational awareness, razumeš, moralničke foke, bez i nema tu zebana. I još sam gledao, ne znam zašto sam gledao, brate, ali ono, jebi ga, video sam. Da. E, koji ti je umiljen, onaj kad je šibne s brašno ili kad ono njeg šibne s brašno? Jebate. Nego, tipa, likuša se pretvara da je pijana, brate. Aha. A jel se dobro baš pretvara, to meni? Ne, uopšte, u tome poentom, uopšte. A on kao ne provaljuje, razumeš, uopšte nje, one, to traje tipa 20 minuta. A kao treba idu negde, ne znam, neki intervju za posao, a ona pijana, brate. I ona posle mu tako kao naš kaže, ne znam, posle pola sata i on se iznervira, razumeš. Bez druge strane, brate, ono, a kao devojka mu 150 godina i toliko je nije ono upoznao, da ne može da provali kad fejkuje. Ovo sam slučajno sad rekao, ali dobro, ajde, kad fejkuje da je pijana. Slušaj, nisam teo ništa da kažem, ali daj, samo sam ispratio, ajde. Kad fejkuje da je pijana, e, to sam hteo da kažem. Dobro, možda. Znači, ne samo to, nego bilo šta na tu foru, mnogo loše, bre. Brate, ja, brate, nisam mu da kažeš. I naravno, najjači deo, brate, onda komentari. Kad neki car onako, razumeš, dođe ono i istakne da je fake.
Ono, ono što je onaj detektiv, brate, koji ono dođe da im razjebe celo onaj establishment. On je internetski Magnum PI. Ne znam. Ima to da kažeš, drži vodu to što ti pričaš, brate. Zašto, znaš ono, ja i naš zajednički drugar, moj komšija s dva sprata iznad, mi nismo, da kažeš, u nikakvoj vezi, da kažeš levo desno, ali ja mogu znam kad je pijan i kad nije. Da on krene sada kaže, sad ću ja odglumim, razumeš da sam pijan, da zajebim drugare. Pa na keca bi ga provalio. Aj šta bi provalio, brate, ali to bi ti bila nekako, ono, fora još jedna ovakav ispad i letiš napolje, brate. A da, ono, teška baš priča, znaš, ne bi bio srećan za to, ali jebi. Ne bi bio srećan. Ne bi bio zadovoljno, onda bi bilo ono kao, nemoj to da radiš. Da. Da onako uzmeš ovaj... Molim te, imaj malo samopoštovanja. Ne, što smo imali, ovaj, kako se zove, što smo pričali za majice dukserica, ono natpis sa Nike, obrnuti Nike. Aha. Ni da piše, nemoj to da radiš. Da. Ali onda bi morao da nosim tu duksericu sve vreme. Pa eto, vidiš. Ono, mrzalo bi me. Mora da je napraviš, razumeš, da izgleda lepo, da ti ne bude žao što je nosiš sve vreme. Pa ne, nego ono kad jednu te istu stvar ponavljaš 150 puta i sad će mi kažeš da ja nisam čuo sebe. Opet. Ne znam. Da, ti se, evo, ti se u stvari pretvaraš, evo, druga epizoda. Da se ne čuje moj zvuk duplo. A naravno se ne čuje, mislim. Nemoj to da radiš. Da, ono, imao si, ako si ti već u pravu, ti bi već otišao na prvu epizodu, razumeš, i rekao, evo, timestamp, 17 minuta i 17 sekundi, čuje se moj glas duplo. I ja bih pa rekao, dobro, Nino Slave, Neoslavko, u pravu si, kapiraš, i to bi bilo to. A ovako kad kenjaš na random, razumeš? A da ja neću to da uradim sada. I ja moram da kao, znaš, da ti verujem na reč. Ti bre, šta smo mi? E, ja držim kios ispred tvoju zgradu, ja kao, znaš, ću ti donesim do kraj nedelje, sine, daj na vresiju, leve jogurt, bege be tamo, be. Jo, dobro. Ajde. Ne, ajde, ovaj sad, ovaj primjer za kiosk ima neke veze sa ovima, ali ajde. Dobro. Nemoj da misliš da ne znaš što radiš. Kios, izvini. Da, i ovaj kako se zove. Dobro, to je više, znaš, ne znam da neko na Veresiju baš uzima na kios imate, ali one naš prodavnice, one da kažeš male prčvarke, znaš, ispred grade, znaš, gde su svi onako, svi što uđu u prodavnicu, dobiju standardni onaj pozdrav desi komšo. I ako možda ne žive tu, znaš, dolaze u goste, znaš, ti kaže desi komšo. Znaš da ti, znaš, da ti proda tu toplinu, kapiraš, da? Pročvarak. Ima smisla, ovako, znam da ne vidiš me trenutno, onako trljam prste, znaš, zajedno, znaš, kao intangible, znaš, ima tu ne. Dobro, to je tačno, vete, no, milion puta sam čuo to komšijeve. A živeo sam u 7 ili 8 različitih stanova iz grada, bre. I uvek sam komšija od prvog dana. A jok? Imam komšije, imam, vidiš koliko sam gradska faca, bet, imam komšije, komšije sam na sve strane, evo. A da. Što, tebi se ne sviđa, to vidim. Nešto, tebi se to ne sviđa. Šta mi se ne sviđa? Pa što te zovu komšija? Pa ne, baš mi cool, ono, mislim, ja sam primetio to, ono, nije sad da ja imam neko mišljenje o tome, ono, nego to je samo činjenično stanje, razumiješ, to je kako jeste, ja možda mi se sviđa ili ne sviđa, to šta da radim sad, kapiraš? Nemam neko posebno neko mišljenje o tome, razumiješ, ono, ali jevi ga. Svakako, ne, čekaj. Svakako kaže, bolje nego po imenu da me zove, a? E, tebe specijalno po imenu da zovu, brate, ovako, ako neko možda navata kako se ti uopšte zoveš, brate, aj, ja se ne računam, brate, zato što sam... Šta, ovo si rekao kao da treba da začepim, šta? Ne, nego... Ovaj još ne. Jedan, ovaj viewer što se uključio, to je Interpol izgleda, ne?
slušaj, ne to, nego brate... Si krao kablovi tamo. Da kažeš, znaš, i zasede me vataš ovdje, razumeš sad tu. Nisam rekao. Ne to, nego mislim, bataš mi kritiku, ga biraš bespotrebno. Šta ja sam kao... Kao, znaš, no... Mislim da sam mnogo cool, razumeš, i neće, naš, neće ljudi sa mnom da se druže, razumeš. No, ja moram da izmislim novo ime, novu ličnost, razumeš, i onda ja da bi prihvatio ljudi, da? Pa to je kao onaj film New Guy, ili se tako zove? Kako? A New Guy ili tako nešto, mator film, mator! No, da, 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 a, znam, s onim mršavim, onim, jao, da, jes, jes, ima. E, ti u glavnom, tako? Uglavnom. A šta ti, dalje imaš neku pojavu? Šta bi ti uradio, da se vratimo na temu, mani me ste, razumeš, podgrejane leševe, razumeš? Ja pokušavam da se vratim na temu, ali mi je dozvoljavaš. Znaš ti ga, brate, tamo, ne znam, u mrtvarnicu, razumeš, stavili ga u mikrotalasno, samo kada ti će glumiš u film, drugaj. Ovaj, uglavnom, šta bi ti uradio, razumeš? Ti jedan dan, evo, da kažeš, da ti nacrtam scenu. Ovako. Ajde. Upoznaš se s devojku, razumeš, fina, iz dobre kuće, ono, domaćica, da kažeš. Jasno. Polu zabavna, znaš, ne možeš da očekuješ sad sve, mnogo, znaš, mnogo će ti bude sumnjivo ako bude sve kako treba, kapiraš, mora da ima neka doza gdje fali. Jasno, polu zabavna, dobro. I ovaj... I ništa, i vi se tako razumeš, što kažu ljudi, kliknete, razumeš, zajedno i ono, hajde, nema veze, će živimo zajedno, levo, desno, i ti sad znaš, posle 3-4 godine, da ona, razumeš, prankuje i kači na Instagram, si nije li šta već, tik tak. A šta je, tik tok, brate. Dobro. I vrate, i ona u stvari voli da prankuje tebe, razumeš, i da kači na Instagram. I tebe ono, skroz te to, razumeš, uhvatite nespremno, kapiraš? Znači, jeste, nisi, a onda bi ja morao da budem... Onda bih ja morao da budem retardiran da ne provalim to. Pa ne, nego, razumeš, niste živjeli zajedno do tad, razumeš, i to ono, nije te prankovala ni dalje. I prvi put uradi, razumeš to. Nije nešto od njih evergreen klasika, znaš ono, sipati šampon, razumeš, dok se kupaš i ti ne provaljuješ, razumeš da ne možeš ispere i tako te filtre, razumeš, znaš ono? Ej, jeste, znam, gledao sam to milion puta. Mokar, da ne kažem mokar, uglavnom. Dobro, samo pređi preko to, nemojte. I vrate, čekaj, i tebe ovako, razumeš, A šta je bilo, izvini, šta je bilo pitanje? Šta bih ja uradio, to je bilo pitanje. Da, znaš, zapitaš se šta, razumeš, tvoje shvatanje univerzuma, razumeš, dođe u pitanje. Razumeš, kako sam to mogao da promašim, kako mi to promaklo, razumeš što hoću da kažem? Razumem, ali onda zavisi šta ti tražiš, jer ako si u startu rekao da ona polu zabavna... Da si, ne. To bi neki mnogo spušteni kriterij morao da bude. Očekaj ti, koliko zabavno je realno da očekuješ od... Kaži to, završi tu rečenicu, molim te, završi tu rečenicu. Od žensko. Od žensko, jel tako? Da. A dobro, realno to je točno. Mislim, neću da prozivam, kapiraš, ali ono... Do nekle. Budimo realni. Znaš ono kad svoj... Znaš kad, zavisi svakom, zašto. Zavisi... Slušaj, svakom detetu treba daješ trofej ono za učestništvo, razumeš to? To ti kažem, zavisi šta. Zavisi šta. Da, naravno, zavisi šta. Zato zavisi kažem, šta. Negde stvarno, brate, je trash. Stvarno. No, naprimer, jel si video ti... ne znam da li koliko pratiš stand-up komičara ili ono. Ne, od stand-up komičara samo pratim, a ona samo puca. Molim? Od stand-up komičara pratim samo, a ona samo puca. Ne znam, kao, to sam vidio. Kao kineski sad da si pričao, brate, nemam pojma šta je to dobro. Zanemari, uglavnom. Nastaviš. Evo ti, meni bar, dobro. Onako, mnogo to pratim je bemliga, znači, sad ono, svakom dam šansu, što se kaže. Da.
Ima i neke brate koji su ono muški, popularni, šta god. Ali brate, od 10 recimo stand-up komičara, ni jedna nije žensko, brate. Uf. A tri sam gledao, ona kako beš, ona Silverman, kako li se zove, ona debilka. Dobro. I ona Amy, svinja ona. Dobro. Amy Schumer i tako neka, brate, kako se zove, brate. A, strane, brate, pa dobro, okej, okay, okay. Ja sam mislio za Srbiju pričaš, rekao, pa strane, nisam znao da u Srbiju to postoji, si. Ne, be, ne, strane. Dobro, izvini. Sorry, nije bitno, brate, da li su strani ili ne. Znamo čemu. Jer humor je humor, brate, obrljeno kreni. Da, ima, da. Ovo, nijedna nije žensko. I odgledao sam tri serija, tri ova, kako se zovu, brate. A, to je drugo serija, ono će kažu, a, Hollywood nas drži pod stakleno zvono, razumiješ, ne može... Ne, pojenta, odgledao sam tri komada, tri različite žene, brate, i nisam se nasmejao ni jednom. Ej, jebaga sad. Majke mi, brate. Najviše sam se smejao, brate, iskreno, ona treća, Whitney Cummings, brate, smejao sam se 5 minuta kad sam čuo kako se preziva, brate. Ali na fore što je bacala, brate, nijedno. Mm. Što čak i nije ni fazon, brate, onako, ne znam, da, da. Smešno, nije ni fazon, ako, si, ono. Smešno ako si četvrti razred, brate, i nije šengos. To je, da. Jer ono, ne znam, to je recimo nula zabave. Mhm. Jer sve se fore onako, sve, svaka fora, brate, muško, žensko, ovo, ovo, tako ono što, brate, sad vreme, brate, zajebim. Jebi ga. To nije čak ni što si rekao, da, polu zabava. Da, da, jasno, jasno mi što, drago mi je da smo definisali to. Ali... drago ti je što smo šovinisti. Ej. Nismo šovinisti ako se pretvaramo da je ovo realizam, kapiraš? Da, brate, nisam pokušao da budem zabavan. Ovaj... takav moderni umjetnik je, jebote. Seri, bene, seri, zonke. Ovaj, kako zove, će odgovoriš šta sam ja pitao u stvari. A šta bi uradio? Pa ne znam, brate, šta... ono, šta, treba ja nju da krenem da prankujem, sigurno ne. Pa, to je to. Ko je tvoj proces, kapiraš? Kaže, kako ja sa ovim da izađem na kraj? Ajde. Da, misliš da ono, za kasni eventualni brak? Možda. Ne, ne, ovako, kako se osjećaš u tom trenutku, razumeš? Odakle znam, nije mi se dođeš desilo, brate, ali bi mi bilo mnogo gonljivo. Ovo mi je tek zabavno. Dođeš u kuću i sine, ti treba uđeš na vrata, a ona zakačila onaj najlon na ram vrata i kao ti ne vidiš, razumeš, i zaletiš se s glavu u njega. Ur nebesno. Da. Razumeš, i ti šta, čekaj, stojiš, nogama, razumeš, onako stoju na, znači, noge su ti na zemlji, a u stvari glava ne znaš gdje ti je. Gledaš, izgledao bi kao ona... onako traku, najlonsku, i sad stavljaš prst na čelo. Da li je ovo, razumeš, neka kao, ne znam, slab pokušaj zabave za sebe, kao, razumeš, šta će da onda misli kad ja zakačim ovaj najlon? Da li, drugo, da li ona, razumeš, misli toliko nisko o tebi, kapiraš, da kao, ovaj majmun neće vidi ovo 100%, razumeš, kakav je slepac za nesam. Ne, mislim da to nije sigurno. Dobro. Ili treće, stvarno misli da to može da radi. Prvo i treće. Onako radi to po cijelo dan, brate, non stop. Misliš da ona razmišlja toliko kompleksno? Tvoj je rastrzan na tri ili tvoje da kažeš, u tvojem rezultatu da kažeš da su samo jedan i tri opcije moguće. Znači na dva puta. To ona, znaš, dihotomije, razumiješ, sad hoćeš li ovo da kažeš da pokušaš da rešiš to, pa taj prvi problem ili taj treći. Kapiraš ti me? Znači, ti moraš to da isjećaš u korenu. Ili... Kul su prankovi, razumeš ono, da kažeš jebem li ga, znaš ono, nešto napraviš neku zebranu situaciju, razumeš ono, levo desno izmisliš neki događaj, nešto, znaš ono, ali te da kažeš... Početničke. Retardirane light. Prop, da kažem, kako se to jebi ga na srpski, neki rekviziti, da, s rekviziti humor. Si oduševljeno zvučao jer si se setio srpske reči. Molim?
Sekaš? Koliko si oduševljeno zvučao jer si se setio da. Srpske reči za drago props. Drago mi je da si pogubio to, znaš, osjećam se mnogo blisko tebi. Jao, znaš kad je rekao, slušaj brate, samo moramo da kažem, nije vezano za temu uopšte, ali za props. Da? Kad je, pa za props. Aha. Bivši voditelj ove emisije, a mislim nije bivši. Nije trenutno tu, biće. Da bome, bit će u nekoj narednih par epizoda, slušaj i ono za predavanje engleskog. Da? I pita ga, drugarica da objasni šta to koristi, on kaže pa koristiš propsi. I niko nije mogu provali šta su propsi, ba, razumeš u stvari props, ali kao množina, ba. Imaš si propsi? Ej. Propsi, ba. Čekaj, morao sam popijem. Znaš da inače pijem Sprite, jebote? Aj, učutao sam te. To sam samo zbog afekta morao da radim, znaš. Čekaj, ali ti gledaš ovom u chat, brate, support šta priča, bre. Ko je umreo? Nema ko je umreo. Ove nedelje, vidiš, niko nije pogrešio ove nedelje. Mi smo čekali tuđu grešku, ta greška... Čekali smo tu grešku, razumeš, u koracima, ali nijedan slavni polu... Da kažeš, gornjih 20% slavnih ljudi nisu pogrešili, da kažeš, nisu se okliznuli na nikakvu liticu, razumeš, nije ih otrovala žena, nisu se mešali... Zamisli, pa nisu se prankovali, zamisli neki prank, brate, koji... Ode ono... Koji ode kao... mnogo loše, pa ne znam, mislim napraviti neki prank i pogineš. Nije mi prijatno da razgovaram. ne, ja gledam. Evo si vidio? Aha, jesam. Drugo, uopšte, evo, da jedan disclaimer, ja neću da kažem, razumeš, da su ženske osobe neinteresantne, naravno da jesu, ali u riziku da zvučim kao LaVar Ball ovde, ostani u svojoj traci, razumeš, ima razumeš, neke zone, kapiraš, koje nekako neprirodno deluju, razumeš, kad ih neko izvodi. Tipa, ja bi se čudno osjećao. Kaži kada, koliko te smara kad devojka naglašava da igra igrice. Da, ili samo, mislim, aj to za igre, zato nema veze. Ali, na primjer, evo ti. Primjer. Dođe LeBron James. Bog, razumeš, fakir. Svaka čast. I on sad, na primjer, izađe na televiziju i jedan dan, znaš, razumeš, samo se probudiš i ovo se dešava. LeBron James u stvari nije košarkaš, nekad nije pipnuo loptu, veruješ. I on izlazi na televiziju u neku emisiju tipa Praktična žena, razumeš, samo američku, i on priča da kažeš šta je dobro za bubrezi. Jel bi to poverovo? Kaži mi, jel bi ti bilo interesantno? Ne. Ne bi ti bilo interesantno, lepo bar. I da li ja mislim da je LeBron James retard, zašto ne mogu da ga vidim da on to radi u stvari? Naravno da nije, razumeš, LeBron James je LeBron James. A sad ja, kad kažem da ne mogu da vidim, razumeš, devojke da se zebavaju na određeni način koji je, da kažeš, tipično muški. Razumeš što hoću da kažem? Ja sam bro, razumeš, ta finta. To mi je, malo mi je glupo, ali neki put i nije, razumeš? Ne slušaj, to je cool, neki put, ali... Neki put, da, neki put ima, razumeš, ima ono, flow, da kažeš, ima flow, sve je cool, ali kad je onako isiljeno, razumeš, ne znam kao... To ja sam hteo da kažem, to je cool, ja ali to se, zajebim, razumeš, to se provali samo po sebi. U majoneću ti stavim pavlaku, ono, glupo, razumiješ? Sovu kafu. Da. Ne, kažem ti, to je cool, ali se to provali samo po sebi, razumiješ? Sjećam se, brate, pre jedno 5-6 godine kad me drugar zajebao, nikad mu neću zaboravim to, brate. Zvao me da gledamo utakmicu, fudbal.
I kao pre mene se u kafić, ja dolazim, a on s devojkom, brate, tamo. I prvo ono, brate, mislim, ono, već kažem, koji si kurac doveo, a brate, ovo je fudbal. Ono, koji će mi kurac tu, brate, i tebi, nebitno. Ja i to, nego ona, brate, non stop, razumeš, tačno vidiš ono, u njenoj glavi to su crveni protiv plavih, a pošto ovaj navija za Manchester, onda ono, ona je više komentarisala od nas sve vreme, brate. Aha. Komentariše kad je offside, dalje žuti, crveni, tačno viš da pojma nema, brate, šta priča. I on odlazi, brate, i posle, ono, kažem, brate, ovo si sad uradio i nikad više, brate. Mislim, na foru može se ono, dovedi je kad, ono, pijemo, obzebamo se, ovo, ono, ne znam, izlazimo, šta god. Da. Ali ono, brate, ono, baš kad je futbal, zajebi me. Dobro, to već ne znam, razumeš, ja onako ne znam da se ponašam lepo tako da je kogu. I sad ću ja pomislim, razumeš, kao gled, koliko je cool ova, brate, prati futbal, brate. I igra PES, brate, tako, da be. A dobro, lepo, razumeš, uglavnom, To već ne znam, razumeš, koja je tu filozofija, razumeš, može se desiti da ona, eto, kazuje interes za njenog dečka i njegove aktivnosti, tipa, odigrao sam iz X u KS na Manchester, kapiraš? To mi je najjače, brate, to mi je najjače, to ti je... Onako malo jebemliga, ali... A koje ti to ono fore, brate, to ti je viđenje braka 21. veka, razumeš, ja sad mora sve da mi interesuje što tebe interesuje, you know, vice versa, brate, i obrnuto. Da. Onako ne mora, brate, baš onako ne mora, uopšte ne mora, znaš? Ono, uopšte. Evo, čekaj da izvadim svesku jednu. Novu svesku, ne, neotvorenu. Nema ni ajde, nađi tu svesku, slušaj, uzmi tu svesku, brate, taman idemo, vreme evo. Za intermission, brate. Imaš jedno 2,5 minuta da smisliš poentu. Alo be, slušaš li ti mene šta pričam? Ja, čuo sam te i razumijem šta ću kažem. Idemo na kraću pauzu. Tebrice. Slušamo Del Cora. Pesma Tebrice. People ekipa Instagram.com kroz People Official YouTube kanal Del Cora Tebrice. Zabole me kurac, šta će kaješ ti? Ne mora da pazim na fazon. Ovo sam ja, daj samo krsi na fazol. Rastem s prsti na beton, al gazim na plafon. I brstim, al se krstim kad izustiva sad što? Je premlig. Možda što sam pomatao smernice. Zato gledam muziku i cerim se. Glave gore, nama ne pomaže febrice. Šta ćemo u zatvor? Mislili smo kući, ali sad ćemo u šator. Tako je, jer bo sam ja u stvari onaj ko je tatko. Al, više nisam ator, zanima me zlato. Danima je tako, zanima me zlato. Bato, zanima me zlato, zanima me zlato. Gazim ga do patos. Čim koračim u prostoriju, odmah vim prostoriju. Preživio sam moriju, aj kujo beži, već sam ušao istoriju. Klik, klik, pow. Zabole me tuki što je speech tek pao. Bitno sam ja čist, nema veze što si iz namasao. Kad bi gangsteri pričali, ne bi bilo pola scene, pa i siri bi stali. Ali, gangsteri bi pali, zato nema razlik što bi gangsteri pričali. Mali, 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 mali. Tebrice, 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 tebrice. Tebrice, šta ćemo u zatvor? Mislili smo kući, ali sad ćemo u šator. Tebrice, tako je, jer bo sam ja u stvari onaj ko je tatko. Tebrice, al, više nisam ator, zanima me zlato. Tebrice, danima je tako, zanima me zlato. Tebrice, bato,
stvarima me zlato. Gazim ga do patos. Tebrice. Ja, evo vidiš da su tehnički problemi. Otišao po svesku, brate, i onda ne zna da smo u program. Alo. Ej, nisam po svesku sine, nego nisam bio svestan da li je pesma prošla ili nije. Brate. Pa evo, brate, čuješ moj glas, ali znaš šta je, brate, mislim da sam zajebao nešto. Mislim da sync nije išao kako treba, to će pogledamo posle. Ne, stvarno. Samo za tu, samo za pesmu, iz nekog razloga zvuk nije, mislim da nije išao u isto vreme, ali nema veze. Lepo. Proverit ćemo, bit će upload ako nije valjalo. Izvoli. Šta izvoli? Pa ne znam, pominjao si neku svesku da imaš da ovo ono da nastaviš misao od malopre. I vidim da si se raspisao ovamo sa support. Puh bre, sad sam zaboravio. Pa, stvarno. Eto, viš, ti si kriv, razumiješ, prekino. Što sam ja kriv? Ja sam samo išao na intermission, bret. A, dobro, jebik. Ovo što si ti raspričao na chat, evo, hoćeš da pročitam šta si rekao. Ja nisam vidio ni koliko sati, besenja. Izvini, moja greška, razumiješ. Stvarno, ne znam šta da kažem. Kako da ti se izvinim, razumiješ? Nema, znači ti nemaš pojma šta si teo da kažeš, u stvari. Da. A toliko si se zalufu, znači ja sam kriv, evo viš. Ne, ja i... Tad u tom trenutku kad sam izvadio svesku, znao sam tačno koja je bila poenta. Ali sad evo viš, Bog da me ubije. Čekaj. Ništa, eto viš, ne mogu se setim. Dobar sam ja povijek. Nema veze, ali ova misao ti je bila dobra, brate, ne mora da postoji samo jedna osoba u tom životu koja ispunjava sve sfere interesovanja. Pa to je u stvari, evo, to može ti bude poenta. Pa, slušaj, ja imam dobre ideje, razumeš, ali ja nisam dovoljno rečit da ih izdvojim. Sad, možda moje ideje su i loše, dakle znam, ali meni deluju dobro, vjeroš. Rade me, da. Tako da ono, jebi ga, neki put može se desiti, razumeš, da eto pričamo o IT 20 sati i da ništa ne bude od toga, razumeš, ono, samo govno jedenje. Ali kao i večeras. Neki put imaš tako jedan dragulj, razumeš, ispod rako, duneš prašinu, razumeš, i dragulj ispadne i eto, to je to, razumeš, od mene danas. Za sljedećih, razumeš, 10 sati ne očekuj ništa bez ti. Ne znam. Čujem ne sebe. Znaš. A normalno da ne znaš, razumiješ. Ja sam tu da znam, ti si tu da vodiš emisiju. Uh-huh. Ali nisi meni odgovorio, ja sam tebi malo pre sam te pitao, da li je to koncept braka u 21. veku ili ne? Ko je? Ovo... Je nekako drugačiji zahtevi, brate, postoje sad. Čekaj, izvini, šta je, da li je to koncept braka u 21. veku? Da mora nađeš neku, razumeš, koja će da bude ono... Da te ispunjava 100% u svemu uvek. Aha, da... To je li to moguće uopšte? Ne znam, razumeš, to je kako kažu, pipljiva tema. Pipkava. Ovako, imaš... I da li si uopšte za brak i dalje? Čekaj, moramo da definišemo, razumeš, šta je taj koncept, kapiraš. S jedne strane... Imaš ideal baraka da kažeš, što je to da kažeš, ja i jebem ga, daj neko žensko ime. Milica, koja, naravno. A? Naravno, brate, ako ne znaš kako se devojka zove, pretpostavi da je Milica. Ne može, nekako je previše običan. Jelena, ja sam Ana. Milica, napred, ali jebaga, tako je. U stvari ne, sad znaš šta, sad je popularna ona troslovna, Mia, Thea, Emma, razumeš? Ljubinka, Ljubinka će bude. Ja i Ljubinka će se ženimo, razumeš? Op, udari u mikrofon. I sad, ideal toga, razumeš, je sad kao da je Ljubinka, razumeš, sve što ja zamišljam u životu, razumeš? Sad, ja, evo ti, na kraju ove priče ćemo da saznamo da hoćeš da imaš ljubavnicu, ali da? Ejbe, ja dolazim s poslom, razumeš? Ljubinka tačno zna
da se meni jede, jebem li ga, levo desno, razumeš, to je ideal, pričamo o idealu, razumeš, tako ljudi zamišljaju da je ovaj venčani život, razumeš, zajedno. Ja evo, ide mi se da gledam boćenje. S kojim ljudima se ti družiš? Ide mi se da gledam boćenje, razumeš, ona tačno zna, osjeća to po meni, ja ne kažem, razumeš, da idemo da gledamo boćenje, onako vata me pod ruku, razumeš, i mi idemo, grickamo semenke, gledamo boćenje. I isto tako u drugom smeru, razumeš? Ja razumem, ono, hoće da ide levo desno, ne znam, neko, ono, ubaci neko random žensko interesovanje levo desno, i ja isto idem zajedno, kapiraš, idemo na grnčariju, pletenje i tipiče, one hollywoodske zebancije, kapiraš? To je ideal. S druge strane, imaš, ono, da kažeš, možda prođe, onaj, možda prođe kategorija. Tako da, tebi možda ovo razumeš, celodnevno, razumeš, ne ispunjava ti se svaka želja, razumeš, od tvog partnera, razumeš. Ali, na kraj dana, ono, ležite u krevet da kažeš, ono, treba spavaš, ali i tebi je okej, kapiraš? Nisi nezadovoljen, nisi presrećen, razumeš, ali to je, razumeš to. I sad, da li ti kad kažeš da li si ti za brak ili za ne, kad ti treba da izabereš svog potencijalnog partnera, razumiješ, koja je fora, šta ti traži? Nisam ja to, nisi razumio pitanje. Nisam, naravno da nisam. Slušaj, to je okej, sve to. A kad kažem da li si za brak, mislim na bukvalno potpisivanje na papir. Na čatu. Razumeš? Da, znači ti možda nađeš sve to, razumeš, ono, nađi tu neku savršenu, nebitno. Izvini. Razumeš? Kao sam, ono... Da li uopšte ima potrebe da, ono, mora ona uzme tvoje prezime ili ne mora? I mora budeš u braku da bi ti mogao da imaš cijel taj život? Ili ne uopšte? Pa ovako. Šta je to, koja je ta neka, šta kao brak je neka sigurnost nečega, šta garantuje, šta kao ne možeš se razvedeš? Čudno. Čak se više ljudi, koliko ja u stvari možda grešim, mislim se više ljudi razvode nego što se uzimaju. Znaš li tako pesimista, nije mi jasno. Nisam pesimista, brate, to je tako. Ne veruješ u ljubav, Ninoslave. Verujem, ali što mora neki papir, da ga, šta garantuješ sad papir, šta ja ne mogu je, volim da je obožavam, da je čuvam, pazim, osim ako nemam na papir. Verujete vi u sudbinu? Ja verujem. Čekaj, kako možemo mi, razumeš, kao deca, razumeš, 90-ih godina, mislim, da prođemo kroz život i da ne koristimo, razumeš, te linije iz porodično blago kroz svakodnevni život. Kapiraš, mora. Nekako. Porodično blago sam gledao samo zato što sam morao, brati, to je jedina serija tog tipa koju sam gledao. Razumeš, meni je urezano u pamet, ja sam gledao zato što volim, razumeš? Ja sam gledao zato što sam bio najmlađi u kuću i nedeljom, brate, u 8, valjda, čini mi se, su gledalo Porodično blago i ti šta će reći, gledaš, brate. Ali posle kad sam imao izbor, brate, Srećni ljudi, Bolji život i ona Siniša Pavić, brate, template serije, nisam pipnuo. Pa dobro, normalno. Ne znam što sam sad to sve rekao, nema veze. Ja njih i ne poznajem, razumeš, ali Porodično blago znam te citate, razumeš, te zajebane situacije, to sve poznajem. Uglavnom. Ali kako si to nije, to je matoro, brate. Ti si matoro, dečko. O, brate, ja sam skoro 30-godišnjak, što bi moja Keo rekla, ulaziš polako u probleme. Ja sam skoro 30-godišnjak, leđa me bole, kenjam klincima. To naša deca. Ne ja, nego to tebe se pretvaram da si ti razmiš. Ma jasno. Ja, zato sam i rekao kad sam rekao Porodično blago, razumeš, ne znam. Sam rekao da naša deca na tebe su mislili. Da kad kaže ja verujem, razumeš, tebi nije smešno, razumeš. Aj beži. Pa ta Đoša, ultimativni ne humor. Pa dobro, razumem ja šta je to, vjeraš, ali ti ne shvataš taj koncept, razumeš, bio sam klinac, nostalgija me šura, ne, razumeš. Koncept tih brakova, brate, je okej, okay, ali to je nekad bilo, sad je drugo. Pa evo, pazi ovo, da li ja mislim da mora, razumeš, sad neko, razumeš, da ode kod notara da kaže dobar dan, koji ste vi, mi smo... Od notara. Ha? Pa ne znam šta je, kod matičara, izvini ja, kod notara, koji mi kod... Dobro. Kod matičara, dobar dan, koji ste vi, mi smo... Niculovići.
Radu Ljesković. A? Radu Ljesković. E, da, Radu Ljesković. To je to. I slušaj, i ovaj, šta, sad ste vi došli, mi smo došli da se uzmemo. Aha, aha, imate li papire, imamo. Dobar dan, prihvatite li, ne znam. Živanu prihvatam, prihvatite li Radovana, prihvatam. Kumovi, potpisujte, potpisujte. Okej. Okay. I, razumeš, to je sad... Sve cool. Da li ja mislim da je to neophodno da kažeš brak, da par uspeju, ono, da kažeš da budu, ne znam, neki srećni, razumeš, da levo desno. Ne! Ne mislim, razumeš. Ali ako neko želi to da radi, ba, kao, znaš, ono, da, mi smo se venčali, to je ipak, ono, brate, to je stepen obavezivanja, razumeš, to već nije ono, aj, ono, da kažeš... A ovako nije. To je, ne, slušaj, to je više psihološka, razumeš, psihološki prekidač, kapiraš? To ti kažem. Šta ako ti recimo upoznaš neku i ti neće se ženiš, ali hoćeš da budeš njom ceo život, ali ona hoće. I to se tiče samo zbog toga da ono, kažeš, jevi ga, je. To je. A cool, tvoje sad da izvagaš, razumeš, da li te toliko boli kurac, razumeš, što si se venčao ili nisi, ili... Da li te toliko boli kurac što će živiš s njom ili nećeš ili ono, neće se više vidjeti u životu, razumiješ što je. Ono, ne zovim, ne javljam se ni na moj ni na tebe, razumiješ. U stvari, znam samo jednu stvar, bata, ako hoće da se venču u crkvu, nema ništa od toga, bata. Znači, pa nema ništa. To ti ništa. Nego u grad, crkvu, tamo... U crkvu ulazim samo po potrebi, ako moram, brate, znači, Ne. Ne znam šta propuštaš. Jesi da su mene isterali dva puta iz crkve, ali, ono, jebi ga. Slušaj. Ti kao kad si klinac, razumeš, ti moraš da ispipavaš gde su granice normalnog ponašanja. Tako i ja, razumeš, sad nemam, da kažeš, nisam više dete, ali ono, opet volim da znam dokle može se gura. Da kažeš, tako isto i u crku. Isto, ako me nešto nervira, pazi, ja nemam ništa protiv crkvite i zevancija, razumeš. Ono, ama ja pričam konkretno samo o braku, nije ovo, ali nije ovo tema za... Ali mene mnogo me napinje kad ovi popovi teraju da ih zoveš oče. Tevra, to... A zašto? To ne deluje kao veliki problem u životu. To, tevra, ne znam koja fora, razumeš, mislim... Šta tebi znači da li ću ja tebe da kažem oče ili pope? Kaži ti meni, postavi se u um, razumeš, sveštenika. Mnogo si na stranu otišao, bre. Ja sam pomenuo crkvu, brate, samo u kontekstu venčanja. A ne, dobro, da li ti popove zoveš oče, ili jebemo ne, ili ja šta daš. Ne, ja sam to samo htio da opravim jedan od tih slučajeva. Ili šta radite iza tih zatvorenih vrata. Dobra. Znači, htio sam samo da napomenem, razumeš, to je jedan razlog, to su mi isterali iz crkvu jednom, razumeš. Dosta. Zato što nisi rekao oč? A? Da, zato što nije, nisi rekao oč? Nije, nego ja sam rekao pope, on je rekao obraćajte mi se sa oče i ja rekao, i ja ono padam na kolena, tata, konačno sam te našao posle svih ovih godina, levo desno i ovaj, kako se zove... Jeste, okej, okay, da, nije se desilo priča, dobro. A dobro, kako ti kažeš, ali uglavnom nije nešto, razumeš, što ja sad hoću da kažem, da ono, da ne potpisujem se po tu teoriju, da kažem. Uh-huh, ali, uh-huh, uh-huh. Venčanju crkvu, što se ti protiviš tome? Zašto? Da. Brate, ti ne znaš moje mišljenje o crkvi, religiji, da. Generalno. Da, naravno, ali... Ne želim da imam nikakav kontakt i ništa vezano za to nikad. Ja ne slavim Božić, brate, ne idem kući za Božić, nemam slavu. Razumeš i sve to, bre. E sad ono, ima ljudi koji nešto poštuju ono u smislu tradicije i bla bla bla, razumeš, a to je tek tema specijalna za sebe. No. Ono, to ti onaj, ono, čurajim sve te stvari, brate, jer ono, bedara. Da meni napiš. Moja familija slavi, pa Aj. Ono. Ali vidite, to je tema za drugi put, brate, slušaj, 55 minuta, brate, prošlo. A posto si 55 minuta, ma daj, 22.49, počeli malo ranije. Ovaj, kad si to pomenuo, znači padanje na kolena, brate, priča nije se desilo.
u redu. Može da bude dobra, dobra najava za sljedeću nedjelju, brate. Sljedeće nedjelje pričamo o kancerima modernog interneta tipa ispovesti.com, Ana RS i još par takvih, ne znam. Vidjet ćemo u suštini, ne znam šta je još. Napiši Amin u komentarima ako je Isus dobrodošao u tvoj dom. Ja. Ajde, neka ostane na tome. Ajde, nemam više šta da kažem, majke mi. Da. Slušali ste. Slušali ste Kolonoskopija show. Hvala. Izvinjavamo se. Hvala na pažnji, sljedeće nedjelje u 22, isto vrijeme, isto mjesto, kanceri modernog interneta, ispovestira se Ana RS forum. Još par komada. Da kažem, prijatno i doviđenje.